Ok, Dragane, ovo je sad samo za tebe. Znači, izlazimo na ovu reku. Dole sa leve strane nam je golf. Golf Mexico. 40 minuta vožnje otprilike. Izašli smo ovdje na reku i sad ćemo da hvatamo neke manje kao fish, ribe za mamac. Pošto bi sutra trebalo da idemo malo u neko ozbiljnije pecanje. Ovo ćemo samo na brzaka jedan sat čisto da izađemo, ali sutra bi trebalo da bude malo ozbiljnije ribarenje, ali rekao ajde da snimim bar nešto. The old honey hole.